Je li ovo Toni Parmezano? Toni je otišao na malo duži put. Kako? Ja ga nisam poslao. Ja sam ga poslala. Mamma mia. Kalma ti, kalma. Ne uzbuđuj se, okej? Sì, ok, sami su krivi. È pericoloso sporgersi. Ne naginji se kroz prozor. Kume, dom baki Komodore. Kumo. Basta. Koji su ti? Ja sam vaše kumče Karolinu Nikolino. U prevodu, Dragan Nikolić. Šta hoćeš ti? Sigurno mu nešto treba. Loše mi ide, kume. Loše je krenulo. Biznis? Yes, biznis. Kakav je tvoj biznis? Show biznis, kume. Show biznis? Žao to normalno kada pevaju, kada igraju, kada glume tutte frutti. Che miseria. I ti to znaš da radiš? Slabo, kume. Che miseria. Ali sam uspeo. Šta sve nisam radio da uspem, kume? Terali su me da pevam, da igram, da izigravam mačora. Sad kada sam uspeo. Diki, Sad su svi počeli da se ubacuju u taj posao. koji svi? Šoumeni, kume. Šoumeni? Si. Ima ih sve više i više. Ja sam, kume, imao svoj show, svoj posao, imam ga još uvek. Bio sam miran, vodio sam miran život. Sad su svi počeli da se bave show biznisom. Sve novi dolaze. Paperino, basta. Paperino, imaš li ti argument? Pa nemam, kume. Kako? Nemaš argument? Pa nemam. Paperino? Sve su nam kumovi strine. Molim te, kume, pomozi mi. Nikad ti to neću zaboraviti. Da, sada da ti pomognemo, Jelija. Gde si bio do sada kad je išao biznis? Zabranim svima da se bave tim poslom. Niko ne sme da radi show biznis, niko, samo ja, kume. Samo ti da radiš. Ja moram da pitam kumu. Kum nije dugme. Dobro. U redu. Pomoći ću ti. Kume. Da. Kumo. Basta. Borcapucci. Bartolucci. Borcapucci. Borcapucci. Jesu li to oni? Jesu, kume, eno ih, kume. Koji od njih? Svi, kume, svi. Borcapucci. Si. Sparare. Jesi li sad zadovoljan? Kume, Šta hoćeš još? kume, izgore ti kesa. Kretino DiCaprio. Che miseria!